Kraj, četvrta nedelja, utorak. Ostalo nam je danas i još tri jako dobra treninga. Ne znam, niste upoznali Leksa još uvek. S vremena na vreme ušete u kadar pa ga laze i seče. Ćao, Leks. Mogu bi se pomeriti. Danasnji sistem rada. 35 sekundi rada, 25 sekundi pauze, 10 serija. Nabavili ste wall ball ili neku medicinku, nešto što ima malo više kila. Može da posluži i obična lopta za vas koji niste u nekom treningu. Ja sam za danas odabrala desetku. Generalno mogla sam i nešto lakše, ali dobro. Znači, prva vežba. Odmah ćeš doći za mnom. Znači, čučanj, wall ball, klasičan. Bitna stvar da pokažem pre nego što krenemo da radimo. Sistem je isti. Znači, kolena prelaze vrhove prstiju, laktovi su pod loptom. Znači, kad idemo dole, sve vreme smo pravo i dalje. Znači, tu smo, propadnemo malo niže, sve pod pravim uglom. Kad izbacimo gore, sve radi. Pravilno, pa tek onda brzo. Pravilno, brzo. Skapirali? Krećemo za 10 sekundi. Puštam štopericu. Imamo još 8. Uzimam ovu tu. Mogla sam spala s nagledom neke 4 kila i ti tu da nažvrljaš nešto. Ajmo. Čujemo dole. Gore. Izdah je gore. Ajmo. Crossfiteri koji rade, wall ball. Dobar, pauza 25. Maksimalno ću koristiti ovu pauzu, je. Nije naivno uopšte. Sljedeća stvar što radimo. Atomski trbušnjaci sa loptom. Ko radi sa tegom, isti je sistem rada. Znači, iza, lupimo, jer neću zakačiti nigde. Ja, sem repa. Ajmo. Či iza, ispred. Gore, ajmo. Dobar. Sljedeća stvar što radimo. Sklekovi. Ruke su na loptu. Stegnemo torzo i vučemo ga bukvalno iz ovog dela. Za vas koji imate slabe šake, velika mogućnost da će vas boliti zglobovi. Znači, namestimo se, širi raskračni, idemo direktno grudima dole. Tu, pa gore. Dame, može s kolena. Isto, znači napadamo direktno grudima. Tu. Dva. Tri. Može. Ajmo. Dobar, pauza. Ovi su mi uski. Teško mi padaju. Postajem bolje u njima, ali dalje su mi teški kao što vidite. Ali radim. Sljedeći šajmo. Iskorak. Uzmah. Neizmenično. Još 3 sekunde. Ajmo. Dobar. Sljedeća
Sledeća. Vi twist. Trbušnjaci. Pokušavamo da držimo nogu u vazduhu i udarimo s jedne i s druge strane loptu. Ova vežba je daleko jednostavnija s manjom loptom ili tegom. Ajmo. Uzeli, idemo. Jedan, jedan, ajmo. Dobar. Za 10 sekundi nastavljamo. Znači idemo čučanj, slam ball. Znači odavde radimo kao nabačaj i udarimo iz sve snage. Znači odavde, nabačaj, tu i to. Može. Vizualizacija. Kao da vas je neko iznervirao na poslu. Tu i sve snage. Dobar. Nastavljamo dalje, radimo hey low. Za kose trbušnjake. Blagi stav. U jednu stranu, pa u drugu. Už 10 sekundi pauze. Kako su vam se dopali treninzi? Ste crkli, ste napredovali. Ostavite komentare, nešto. Ajmo. Idemo u jednu stranu. Jedan. Dobar. Pauza. Krećemo za 3 sekunde, 2, 1. Znači na ovome smo. Radimo široko ispucavanje. Znači idemo. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam. Kako vam ide? Dobro? Dosta je teško, pravite balans, ajmo. Devet, deset. Radimo, idemo još 10 sekundi. Radi. Tri, dva, jedan, dobar. Još dve serije. Sad ide iskorak unazad. Zasuk na stajnu nogu. Fiksirani smo, idemo unazad. Zasuk, vratiš. Za tri, dva, jedan. Znači tu smo. Idemo unazad. Zasuk, vratiš. Gore. I druga. Dobar. Poslednji sklek. Offset.
jedna ruka je gore, druga je dole. Radimo pet, zamenim ruke još pet i to bi trebalo da bude to. Možda 10 sekundi pauze. Tri, dva, znači ovde smo, uradimo sklek, zamenim, pa onda opet uradimo sklek. Dobar, kraj, minut pauze, sve ovo još dva puta, dobar trening, vidimo se sutra, još tri dana, ćao!